I drugari, dobrodošli u moj novi video. Danas snimam Minecraft preživljavanje i u ovoj epizodi sam hteo da krenem u avanturu i sve sam spremio što mi treba. Znači, ovdje imam još malo hrane ovdje, torčeve, malo drveta, štapića ovih, onda imam i pickaxe i mač i sve to. Sekiru nisam poneo, ali dobro. Imam ovdje vodu, hranu i isto sam napravio ove zlatne šargarepe, to se pravi... znači, treba vam jedna šargarepa i 8 onih golden nuggeta, ja mislim da se tako zove. I 9 tih golden nuggeta dobijete od jednog golda. A ove šargarepe mogu da vam služe i da vam se dopune ova 3 batačića, ne znam tačno kako se to zove. I da se healujete ako niste, ako nemate 10, svih 10 srca. Tako da ja sam spremio i krevet i sve što mi treba i kompas. Trenutno pada kiša, ali dobro, kad padne mrak ću da spavam, zato što vidite sad, na primjer, oha, mogu da spavam, malo pre nisam mogu da spavam. Sad će ja prestane kiša, zato što prestane kiša. Sad ne znam, hteo sam da krenem, sad ću prvo da napravim ovaj brodić. Sad ću da vam pokažem. Znači ovako ovo i ovako. Čekaj, kako se pravi sad onaj čamac. Nisam siguran, mislim da je ovako, ali izgleda da neće. Sad ću ja vidim kako se pravi. Znači hteo sam da krenem u onom pravcu. Znači tamo. A da, sad sam se setio, znači treba mi i jedna drvena lopata. Sad ću da se spremim, tako da vidimo se kad napravim to. Ok, spremio sam se sad, mislio sam da krenem u onom pravcu, zato što, odnosno ne, video sam se neke druge strane, sad ću tačno da vam pokažem šta, samo da ovdje stavim krevet. Ok, samo da vidim kako se ovo vozi. Aha, ovako. Malo je teže ovdje na telefonu da vozim. Znači, vidio sam tamo nešto. Tamo, ali neću sad tamo da idem, nego ovamo. Znači, u tom pravcu. Tako da sad ću vidim šta ima tamo. Samo da se okrenim još malo, ne na ovu stranu. Ok, ovako može možda... E ovako, ok, ponao sam i kompas da znam kako da se vratim kući, zato što mi kompas pokazuje gdje sam prvi put prespavao. Mi voleo bih da nađem neku pustinju, na primjer, odnosno pustinju, ok, šta je ona, nešto ispod vode sam našao tamo. Voleo bih pustinju zato što mogu da nađem i piramidu, a i selo u pustinju, mislim mogu i ovako selo, ali... više bih voleo piramidu, jer tamo ja mislim da su bolje stvari. Mislim da ono nije ništa. Mislim, neću sad da proveravam. Ok, vidio sam ovamo, znači tamo. Moje ostrvo je negde tamo i vidio sam ovo. Vidio sam bundeve tamo. Ok, delfini su ovde. Tako da, ajde, nastavit ću da idem da vidim da li ima nečega. Tako da kad nađem nešto, javit ću vam se. Ok, našao sam sad onaj tamo brod. Znači, vidite ovamo, tamo je onaj brod. Ne znam sad zašto mi se mrdaju ove stvari ovdje koje držim, ne znam zbog čega. Ali dobro, znači krenut ću ka tom brodu da nađem neki čest, tako da ću joj vidim da li ima nečega. Sad nemam napitak niti ništa što može da me spasi, onako da malo duže dišem pod vodom. Sad ću joj vidim kako ću da se spustim. Ok, znači... Da izađem sad iz broda. Čekaj, ali ono tamo čest. Da, jeste, ovamo je čest. Tako da krenut ću malo brže sad ovde. Čest, ok, nepotrebne stvari. Šta je ovo? Nemam pojma, sad ću joj pogledam kada odem gore. Ok, dobro. A ovde su ovi zombi. Sad moram od njih da pobegnem. Znači, vidimo se posle kad uđem u... Ovo ima i čamac. Ok, ušao sam u čamac. Sad ne znam, znači video sam ovo.
Ako vi znate šta je ovo, napišite mi u komentarima, zato što vidim to je kao ona supa, ali ima nešto zeleno i ljubičasto na sebi. Tako da ne znam šta je to, nikad nisam video u Minecraftu. Nastavit ću da tražim, tako da ajde vidimo se opet kad nađem nešto. I ako nađem nešto. Sad da vidim šta je ovo. Aha, nije to ništa. Samo ovo što raste, tako da ajde vidimo se malo kasnije ako nešto nađem. Ok, nisam uopšte dugo išao i evo našao sam ovde ovo, ali neću da stavim zato što nije uopšte neka velika pustinja, odnosno uopšte nije ni pustinja. Video sam ovde sad kornjaču, samo da vidim kako da se okrenem. Ok, znači ovako da se okrenem, pa sad idemo ovamo, pa odem nekako... Ne, sad trebam ovako da se okrenem. Ovde, ok, skrenim još malo i evo sad mogu da nastavim. Sad ću ka ovamo da krenem, zato što ovde nema ničega, volio bih da nađem pustinju, kao što sam rekao. Udaljavam se sve više od moje kuće, tako da probat ću da nađem neku malo veću pustinju. Mislim, ne mora čak ni velika da bude, nego čisto da dođem u pustinju i da pronađem. A sve ovako je ovde samo pesak zato što je tu plaža. Ok, našao sam... Da, našao sam ono od... Znate gde žive... One koje mogu... ne znam tačno kako se zovu, ali mogu da vas ubiju i tako dalje. Da vam daju ono što... Da ne možete da kopate. Uglavnom, to sam našao. I nisam očekivao da ću to da nađem, ali dobro, neću sad da idem zato što još nisam onako spremljen i tako dalje i treba mi neki napitak da mogu da dišem pod vodom, tako da još neću ostajem, nego ću da idem dok ne nađem nešto. Tamo su neka ostrva kako vidim, ali dobro, ajde vidimo se kasnije kad nešto nađem. Ok, sad sam malo zastao ovde na ovom ostrvu, u stvari ne znam ni da li je ostrvo. Uglavnom nastavit ću kasnije kad tamo da idem, tamo negde mi je kuća. I sad ću da polako legnem da spavam zato što je već noć. Pre toga ću da uzmem malo ovog irona čisto da imam i malo stona za svaki slučaj. Odnosno da iskopam stone, ali ću da dobijem cobblestone. Ok, imam još irona ovde. Ok. Inače, kod kuće imam baš dosta onih blokova, oko 35 blokova irona. Mada ja i dalje skupljam iron, ne znam zašto, iako ga imam previše. A to je otprilike oko 5 stekova irona. I to je meni otprilike sad kao ugalj ili tako nešto. Čak mi je i drvo bolje od irona, zato što imam više irona od drveta. Uglavnom sad ću da krenem opet ka tamo i ništa nisam našao sem onog broda. Probat ću još nešto da nađem. Samo nalazim neka ostrva sa peskom i to je to. Ništa više, tako da evo okrenut ću se tamo i krenut ću da istražim. Znači da krenem ka ovamo. Sad ne znam, ovo je kao neki okean ili tako nešto. Ali da ništa nisam našao. Ok, ovde je nešto. Sad ne znam, sad ću to da istražim. Znači doći ću prvo do toga pa da vidim šta je to. Sići ću sad dole, vidim tamo nešto, neki pesak, mada mislim da je to samo ostrvo. Znači spustit ću se sad dole da vidim šta je, tako da ajde vidimo se kad se spustim. Ok, sad sam saznao da je to brod, ali ovde su svi zombi, tako da ne znam kako ću da uspem da se spustim. I tamo je još neka građevina, a u svakom brodu je čest. Znači, na primjer, sad ću da vam pokažem tamo negde su vrata. Znači ovde su vrata za neku drugu sobu i tu je 100% čest.
Tako da, ajde, probat ću da dođem do tog česta pa se vidimo kasnije. Ok, sad sam otišao, znači našao sam tri česta, dva sam našao u ovom brodu, znači sad se ne učitava, ali znači u ovom brodu, a jedan u građevini pored broda. I otišao sam iza broda da me ne vide oni zombi, da bih... Znači da mi ne vide zombi, da me ne biju, odnosno da me ne udaraju, pa sam uzeo taj čest i sve to iz česta. Znači pogledajte šta sam sve našao. Našao sam i treasure map koji je ovde. Tako da ostavite svi like ako hoćete da istražimo ovaj treasure map. To je negde tamo. Izgleda da je na onom ostrvu, možda i nije, nisam siguran. Tako da ostavite svi like da u sljedećoj epizodi istražimo ovaj treasure map. I ostavite subscribe da nastavim da snimam Minecraft. Tako da to je bilo to za ovaj video, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao!